Da uzmi onaj štapor. Vidi ga. Daj mi ovo. Pazi samo. Da ne dođem blizu. Vidi ga. Vidi ga. Ajde. Vidi ga. Ajmo lepi. Čuj ga. Kako šišti. De, neće ti niko ništa. Neće ti da uđeš u auto. Vidi ga. A, već prsi. Dobar. Ajde gore. Nemoj bre. Nešto ti izvadim tamo iz ventilacije. Ajde. Drži s njim. Nemoj bre tu. Čekaj. Pazi. Upaljeno ono, jes? Jest vrag kod auto oće sve. A tamo? Ovdje ima zakon, znaš. Toga? Vidi ga. Pazi. Ovo je glava, a? Pazi. Ajaj. Evo ga. Lep. Eš. Da se vidi pobednik. Ja se radi. Viš sad. Čuj ga. Ajde begaj. Beži. Pši. Ajde. Begaj. Begaj bre. Agresivan čoveče. Vidi ga. Vidi otru na štapu je. Vidi ga. Ajde beži. Pusti ga. Ode. Maši ode. Pozdrav veliki.